Kaži meni, mila nano, ko je bio Sveti Sava, jel učio mnoge škole, jel narodu bio glava? Zašto njega narod slavi, ko najvećeg velikana? Od davnina srpskog roda pa do naših evo dana. Mi imamo mnogo ljudi što zasluge nose sobom, ali njina slava prođe i svrši se sva sa grobom. Kazaću ti, milo dete, mlađima ćeš i ti reći, put je Savin, put ka Bogu, sav posvećen srpskoj sreći. Post, molitva i bdenije, očisti ga ko anđela, zato živi reč Savina i njegova žive dela. Diže škole, crkve krasi, pa narodu nauk širi, zavađe negde god nađe, svud s bratimi pomiri. A prostima i neukim, njima diže snagu palu, i napisa prvu knjigu za dečicu srpsku malu. Školovanih ljudi ima, istina je sine tačna, al je mnogih život grešan i njihova dela mračna. Nije škola dete važna i studije svakog znanja, ako srce nije čisto, odmaka je ona manja. Tvoje znanje, čedo moje, palog treba da podigne, gde se beda nastanila, tvoja pomoć tu da stigne. Deli dobra sa bližnjima, a i bedu tako isto, da bi mogo sačuvati dušu zdravu, srce čisto. Takav beše Sveti Sava, ne umrli on postade, zato njega narod slavi, kako onda tako sade. Eto sine ko je Sava, to upamti drugom reci, njega su se svud držali hrabri naši slavni preci. Njega su se svud držali hrabri naši slavni preci.